Ajde. Miljana, izvoli. Dobar dan gledalcima, dobar dan Ivana tebi. Pa, apsolutno se sve vidi, sve je svima kristalno jasno. To je Mikijevo mišljenje, to je i meni Miki rekao to što je Dalili rekao. To je mišljenje svih. Naravno, ovo je lud zbunjenog. Mislim da nema potrebe da se više Dejan je u zdrav mozak, treba da mu kaže suštinu i istinu, a ne ovako indirektno. Čim počnu da se nerviraju pogledi i face, ja ne znam kako čovjek treba da se ponaša, šta treba da radi. Ja ne bih znala u toj situaciji, to jest znala bih šta da radi, vjerovatno bih se ponašala... Vjerovatno bi razgovarala sa svojom voljenom osobom i pitala u čemu je problem. A ne bi otvarala vrata i govorila da nekog mrziš. Ja bi došla toj osobi i rekla u čemu je tvoj problem? Jel osjećaš nešto? Jesi zaljubljen? Ko? Nekoliko puta te pitao. Kada me pitao? Tu za stolom. Za stolom me pitao? Kada si mu rekao da ti se ne obraća i onda on više ne zna kako u toj situaciji da se postavi prema tebi. Nikad on to mene nije pitao. Nije te pitao? Da li si zaljubljena? Ne. To me nije pitao. Pitao me kako se osjećam i te stvari. Pa pitao te kako se osjećaš i šta si mu rekla? Joj Bože, ajde, ne mogu da se objašnjavam stvarno. Miljana, ko je po tebi iskreniji i transparentniji od njih dvoje? On koji govori da je voli pa i šapuće da je mrzi ili ona koja ustane kaže uliva mi negativu, dešava mi se to i to, kriva sam za ovu situaciju? Kriva sam za ovu situaciju, ne može apsolutno, mora da kaže zašto je konkretno kriva. Ja sam rekla to, Miljana, ja ne znam da li ti Zašto si slušaš. kriva? Za davanje povoda. Ja sam to rekla. Da. Samo to? Pa to. Samo se zbog toga Da, kriva? da. Apsolutno niko. Dejan ne želi da pokazuje nama ovde, pošto je on u tom reality modu i zbog svoje porodice, zbog ljudi koji gledaju napolju kako se osjeća, vidi se, a Dalila nije iskrena jer ne želi da prizna da je zaljubljena. Nema, mene šalta me raspoloženje i Ja zaljubljena nisam. ja i nervozan sam i nisam nervozan. I smeo bi si, ne bi možete smeo. da vidite što hoćete. Okej, hvala Miljana, lepi Mića. Prisutno ti pomaže Bog. Ivane, si dobro, izgledaš lepo. Hvala Mića, također. Ja bih samo sada vidim kako je ovo počelo da ide. Ne bih želio sada da niko od njih dvoje skreće i da traži krivicu u nama, kao što je, na primjer, sad Dejan pokušao kod Mikija da... Nisam ja tražio krivca u Mikiju, nego ono šta on radi, razumeš? Ja mogu da kažem za tebe, za Mikija, ko još može da ima, još nekoliko ljudi ima kredibilitet kada kaže neku reč, kada kaže nešto sa strane, kako to zvuči napolju. Ja sam tebe skapirao sve. Ja nisam njega uzeo i ne znam šta. Ali Miki ima pravo. To je Miki, nije to ne znam ko odavde od ovih. Miki ima pravo da komentariše kako on želi. Možda on želi. Ali pazi, kada je rekao neću dati, ja ću samo dati nominaciju bez obrazloženja, neću da se posvađam sa tom osobom zbog predstave. A to je sprnja za Cara i Dalilu, jer su već davali otkaze kao glumci i Dalila, pa je molio da se vrati, pa ovaj dao otkaz. Ja to ne znam, ja sam ona strana gledalaca i slušalaca koja ne zna šta se tamo dešava. Ja ono što čujem, ja to registrujem, ono što vidim registrujem. Dalila je dala otkaz kao glumica, pa sam je ja molio da se vrati, pa ovaj kao sad ja negdje glumim. I onda ja kažem neću kazati šta mislim da ne bi izgubio glumce. To je for, ja to ne znam, ja ono što čujem prokomentarišem. Mića, jel imaš utisak da su njemu sad svi krivi? Ovako, samo dajem ovako, da završi s Mikija, znači, Miki ima pravo da drži istinu kod sebe ili da kaže kad doće to njegov izbor. I može da kaže ko moće šta hoće, znači na nama je da kapiramo što on priča. Dejan je to skapirao na svoj način, ima pravo i ništa, Miki se nije... Ali ja se ne ljutim na Dejana, nego vidim. Bravo. Znaš kad može Dejan meni reći da sam licemeran? Kad se puste snimci Dalile i Cara i Dalila nije svesna kako ti snimci izgledaju. I on onda može kaže, Miki, ti si licemeran što ti meni nisi rekao ovo. Dok se to ne pusti, pošto ni Dalila, ona ne zna više ni šta je priča, ni kako to izgleda. Ja vidim kako njih dvoje izgledaju kad mi pričamo. Kako izgledaju, Miki? Pa mi ne spavamo, mi do ujutru, do 10 ujutru kod mene se ne pričamo. Ja stvarno, Ivana, ne znam kako to izgleda. Pa o tome ja pričam. Možda kad budem vidjela, možda Dalila, na osnovu toga sam ja zaključio to što sam zaključio. Ja trenutno kad su bile te situacije, nama je bilo smiješno, zezali smo se. Ti se prepustiš i ne razmišljaš. Pa ne razmišljam uopšte, ja sinoć nisam znala kako izgledala naša, mislim tu kad smo pričali. I kad sam sinoć pogledala, meni je to bilo odvratno. Da. Baš je bilo gadno. I onda dođeš ovdje i vidiš njegovu opet razumljivo i tužan izraz lica i on ti malo pokvari raspoloženje. Ti kao da ti stvarno smeta.
A u tim situacijama da, ja nisam... Pa ispada tako, Ivan. Meni ne smeta Dejan koji je veseo, razigran, zanimljiv. Ja volim takve, ja sam njega takvog zavoljela. Znači on je... Ivana, ne može Ne može ovdje niko da priča o ali našem ne može da bude čovjek sada veseo, draga Dalila, kako? Pa ruši mu se život, Dalila. Šta mu se ruši? Šta mu se ruši? A sam se došle kod je, šta ti ne ruši mu se ništa. Ne ruši mu se ništa, možemo samo mi da srušimo. Sigurno Lepi Mića ne može da mu sruši život ili Miki sa svojim komentarom. Pa to je moj problem, on ima sa mnom problem. Ja o tome pričam, on nema problem sa drugim ljudima. On ima problem sa mnom. A ne možeš da bude veseo, ti kažeš. Mićo, ima još neka stvar, molim te. Pa ja imam najveći problem pa sam vesela. Ja uđem ovdje vesela, tu uđeš vesela od cara. Pa on je bio veseo kad je meni se život rušio u realitiju. Pa tako on je bio nasmijan. U emisiji nema me zajebaš. Ja sam rušila cijeli sto, Ivana. Cijeli sto sam svukao sa ne znam ja. Koliko alkohol i pića. I svega on se smijao u emisiji. Kad se meni svijet rušio. Sad je Dalila sve reka, to je ta naša druga. Šta mi tu? Kad god je bila neka situacija, on se meni smijao. Kako kažete, braće dragi. Dalila, evo sad... Sve što su priče bile laž. Znači sva priče bile laž. Koja priča? Evo sad kaže, to nikad nije govorila da se nije život rušio zbog njega. Samo govorila, moj muž je najdivniji na svijetu. Pričala sam ovo, nisi slušao. Kad je on bio nasmijan. Kad je on bio nasmijan, a ona imala nervizam. Bože! Jesi ti Sanja čula kad sam ja ovo vidio mu Ja budala nisam. Kad je došlo do problema, sad njoj se već nikada nije rekao da je loš. Ma jesam pričala ovdje, si normalan ti. Kad što to priča? Poruke. Posle toga da možda je bavati. Aj čujemo Mikija pa Sandru. Pa neću sigurno, Mićo, u idili i u svemu da ustanem da kažem hej, ljudi, slušajte, mi imamo problem, naravno da neću, jebote. Ne može biti veseo kad ti dolazi iz vesela sa drugoga mjesta od drugog čovjeka. A kako je bio veseo kad je on mene hvalio život? On je onaj on. Ne, Cari Dalila. Ko je bio veseo? Ja sam bio veseo. Alo, bilo prečenica. Znači priča onako kako jeste. Nije, niste ni komunicirali. Sinoć niste pisali, niste komunicirali u ovo. A šta je rekao on, molim te? Ne, šta ne znam. Ma nismo se, Filip i ja nismo sinoć progovorili ni jednu riječ i danas. Ivana, ti znaš da sam ja uglavnom posmatrač i gledalac svega tog što se dešava tamo gdje sam ja slučajno i družim se sa carom. I da ja vidim ono što vidi publika. Ja njih vidim, Car i Dalila ne vide sebe sa strane. On vidi samo da, ja ih vidim sa strane. Oni zaboravaju na kamere. Zaboraviš na kamere. I ja to što vidim, sad, šta mene sad ovdje? Ovako. Sve je bilo, šta Dejanu isto sve. Meni je zaparalo juče kad je rekao to što je rekao, Zveci ne može taj reality mod. Dok je bio u tom reality, on se naoštrio na reality mod. Desio mu se život, Dalila više ne zanima reality mod, da ustaje, da žučno komentariše, ode združi s Matorom, ode združi sa mnom. Pa lepo joj je, naravno. Je daš, pa šta je, treba neko da ostremi tako je, ne, ja sam te tako zavolio. A šta Ivana, evo sad uzeo za primjer, izvini mi. Ja ne volim staru Dalilu. Da on nije tu. Šta bi ja radila? Ja upravo to kažem. Družila bi se sa ljudima isto kao i sad. Ivana, ja ne volim staru Dalilu. Oni su ovako izgledali, evo, vi me ispravite ako lažem. Prve te 3 nedelje realite izgledalo, oni sede, čekaju temu, ti kažeš ne možeš da se faliti taj, kao ne možeš da se koncentrišeš na druge, kao za taj reality mod ispadne da ti fali, što je ona sad otišla ovako, pa ti ne možeš od vaših problema se koncentrišeš. Njoj fali život, ja bih tako rekao. Ne, to me ne zanima. Ja opet kažem, naravno da nisi direktor. Da fali život živele u lancima. Ivana, i naravno da uvijamo foliju, naravno da sve to, razumeš, ali upravo uvijamo foliju najviše zbog njega. Ali mu dajem do znanja da shvati o čemu se dešava. Imate razumevanje za njega koliko god, opet ljudi paze kako mu se vidi. Ajde moći Rangeru, šta? On kad vidi snimke te, pošto ni Dalila ni Car ne znaju kako to izgleda. Ja sedim u mom kretu, oni sede ovamo, prepucavaju se, smeju se, svađaju se i ja vidim to što vidim. Sad možda to nije tako, ali ja tako vidim što vide gledaoci. Onda Dejan možda kaže, ti si Miki jedan licemer što ti meni ovo nisi rekao. Jebi ga. Pa dobro, nisi ni ti dužan da prenosiš. Ja s tobom nisam ni hteo da pričam. Ja da sam hteo da pričam s tobom. Da mene zanima nešto, da mi ti kažeš da li kako ti vidiš ovo, ja bih došao da bih i to pitao. Da, naravno. Ja nemam taj strah da pitam. I ja ti to ne govorim ništa. Pa normalno. Okej, hajde čujemo Sandru Rešić. Sandra, dobar dan. Dobar dan Ivana, dobar dan gledalcima.